Veliki pozdrav, dragi gledalci iz Zvezda TV-a. Dobrodošli u novo izdanje emisije Red Star Shop. Malo smo osluškivali šta vi kažete, malo smo čitali vaše komentare i primetili smo da stolice koje se nalaze na našem glavnom terenu, na klupi na kojoj sede fudbaleri Crvene zvezde, kao i naš stručni štab, posebno privlače pažnju. Upravo zato, moja draga koleginica Andrijana, ja ćemo vam danas predstaviti stolicu koja je identična kao na kojoj se nalazi na klupi, naravno sa malim dodatkom točkića i koja može da se nađe u sobi svih naših gledalaca. Evo, ja ću pre svega da te pitam kako ti se dopada ova naša crveno-bela stolica. Ne znam od kog detalja bih krenula kad bih pričala koliko sam se oduševila kada sam je videla ovde u Red Star Shopu. Možda su mi najinteresantniji detalji poput točkića koje ona ima, jer je odlično prilagodljiva za naše sobe i prostorije u kući, a isto tako estetski ovaj prizor koji podsjeća na stolice sa našeg terena na stadion. To je nešto što naravno svi zvezdaši posebno vole i ja bih onako bila baš ponosna da imam ovakvu stolicu na kojoj sedi naš stručni štab igrači u svojoj sobi. Naravno, spomenula si točkiće, ona je, pa možemo načelno reći, gaming stolica namenjena za one koji provode dosta vremena ispred kompjutera, ali sigurno sam da može da posluži i svima nama koji nešto radimo za stolom i mališanima koji rade domaći, kod kuće, vredno, tako da verujem da ima više funkcija upravo ova naša stolica. Evo, još jedna motivacija je da naši đaci zaređaju dobre ocjene u školici pa da možda dobiju ovakvu neku stolicu od roditelja i da na njoj uče i vredno rade. Ono što se meni također svidjelo, to je što je od zaista kvalitetnog materijala i prilagođena je telu, da kada sednemo ne osjećamo nikakve bolove, već imamo jastučić da podesimo, da nam bude udobniji i za donji deo leđa, tako isto i za vrat. Upravo tako, spomenula si kvalitetnu kožu od koje je napravljena, spomenula si ove delove sa memorijskom penom koji su tu posebno da bi bilo udobno za one koje naravno više sati provode na stolici. Ono što je takođe čini istraživom jeste i aluminijumski deo, pet točkića koliko si i rekla da ima, tako da je sve ono što je neophodno da jedna stolica ima, ona ima, ali tu se nalaze i neki dodaci. Možda ste pomislili da ćemo sada govoriti o grbu, o tome ćemo nešto kasnije. S obzirom na to da ćemo sada da predstavimo sve one delove koji su podesivi, ovde može da se namesti položaj za ruku i sa jedne i sa druge strane. Ti si probala stolicu, to sam videla, pa možeš da kažeš našim gledacima šta se to još nalazi sa tvoje strane. Tako je, sa ove strane se nalaze ti upravljači za podešavanje, kako naslona za ruku. Možemo da ga pomeramo i napred i nazad i da bude viši ili niži u zavisnosti od našeg stola i položaja u kakvom sedimo. Također, sa ove strane se nalazi i ručica na kojoj podešavamo visinu stolice i možemo naslon same stolice da pomeramo nazad ili napred u zavisnosti od toga šta nam više odgovara. Sve ono što je neophodno za jednu stolicu kako bismo uživali u njoj se ovde sigurno nalazi, ne kažemo to samo zato što je zvezdaška. Sada ćemo eto da se pozabavimo i ovim detaljima. Spomenuli smo grb koji ovde zauzima nekako centralno mesto kako to red i nalaže, a ja ću da ti prepustiti zadovoljstvo da pokažeš našim gledacima što se to još nalazi na našoj stolici. Ono što se nalazi pozadi mene je tek oduševilo. Pored ovog izvezenog dela, da tako kažemo, što je i najkvalitetniji način da se nešto obeleži, gdje piše gol i neko od nas zvezdaša koji navija, nalazi se i veliki grb Crvene zvezde i to je ono što, ja mislim, najviše krasi ovu stolicu. Svakako je interesantno, eto, s obzirom na činjenicu da se ove stolice nalaze na klupi, mi ne možemo da vidimo njihovu pozadinu, zato što je prosto klupa natkrivena, ali zato u sobi neće biti monotono, eto, ni sa ove zadnje strane stolice, s obzirom na to da dobro poznati Čikica koji proslavlja gol, kao što je to nekada bio slučaj na našem semaforu, se nalazi ovde sa raširenim rukama, a naravno, kao što si rekla, i fantastičan grb koji je dosta veći od ovoga napred, pa meni se čini da je to možda ipak i najveća vrednost ove stolice pored svih ovih sjajnih stvari koje smo spomenule. Sama stolica pokazuje koliki smo zaista navijači kada imamo nju u svojoj prostoriji, a verujem da je zaista i vredi s obzirom na kvalitet i materijal od kakvog je urađena. Mi ćemo da vas pozovemo da sami probate koliko je ona udobna. Mi smo to naravno uradile odmah pre snimanja, prosto da bismo znali o čemu pričamo. A također za vas imamo još nešto vrlo interesantno. Nećete nam zameriti ukoliko sad krenemo upravo po to. Evo o čemu smo pričali. Imamo priliku da vam predstavimo još nešto što će moći da posluži, pa posebno mališanima u sobama.
jeste ono što je možda predviđeno za pauzu od učenja, su ovi taborići koji mogu da krase možda neki ćošak sobe ili uz stočić sa grickalicama. Tako nešto ja zamišljam svoju prostoriju. Ja zamišljam da ukoliko se vaši mališani možda ljute jedan od drugog ko će da sedi na stolici, jedan ima ovu nagradu u vidu tabureja koji takođe ima zvezdin grb. Ono što je interesantno jeste da su ova dva naša tabureja potpuno različita, pa postoje eto prosto za svačiji ukus po nešto. Tvoj će istaći to što je koža za razliku od ovog materijala koji je neko prilično mekan tu u mojim rukama. Tako je, možda je ovo malo elegantnija varijanta taburea i da kažemo da ima sa dve strane grb crvene zvezde i lepo bi se, ja mislim, ukombinovala sa onom gejmerskom stolicom koju smo malo pre predstavili. A ovde se nalazi jedan kockasti tabure koji, kao što možete videti, sa svih strana ima grb crvene zvezde. Naravno, on se nalazi i na ovom delu na kome se sedi. Ono što je najbitnije jeste da su oni udobni, da su sigurni, da vaši mališani mogu i da se igraju sa njima, naravno, i da upravo, kao što si ti rekla, malo i odmore na njima, tako da je ovo jedan lep dodatak za sobu uz našu stolicu. Ja bih se uvek opredelila za to da imam više taburića u svojoj sobi, pa kada dođe društvo da svako od njih ima i svoje mesto. A ono što je isto bitno u vezi sa njima je to što su jako lagani i prenosivi, tako da možemo da ih pomeramo po sobi i da svaki dan menjamo raspored u svojim mobilnim prostorijama. Ja neću da kažem da mi nismo dovoljno jake, ali čim ovako lako držimo njih, znači da nisu teški. Ipak čini mi se da je došlo vreme da mi polako odložimo svoje rekvizite i da onako poručimo našim gledaocima da posete Red Star Shop, jer će upravo tamo moći da pronađu sve ono o čemu smo mi danas govorili. Tako, ja bih pozvala da što pre dođu po svoje taburići ili eventualno stolicu koju smo malo pre predstavili, a tebe ću da zamolim da mi pomogneš da urgiramo da ovako nešto nabavimo i za moju kancelariju ovdje. Biće nam veliko zadovoljstvo, naravno možda da donesemo jednu stolicu i po neki ovako tabure gde ćemo moći svi mi koji svratimo da se odmorimo. Dragi gledaci, čuli ste nas, čekamo vas u Red Star Shopu, naši artikli su spremni, zato vi posjetite radnju ne samo na stadionu Rajko Mitić, već i u ulici Kralja Milana, a mi vam se javljamo već naredne nedelje sa nečim potpuno novim.